Socijalno ugrožene porodice sa seoskog područja u Nišu i ove zime dobijaju od crvenog krsta ogrevna drva. Distribucija u saradnji sa preduzećem Medijana je već počela i traje do kraja decembra. U okviru ove predstojeće zime Crveni krst je obezbedio ogrebno drvo za naše socijalno najugroženije sugrađane. Reč je o 166 metara prostornih ogrebnog drveta i time će biti izbriznute 83 porodice koje će dobiti po 2 metra prostornih ogreva. Crveni krst je pripremio i 250 novogodišnjih paketića za isto toliko dece iz socijalno ugroženih porodica u Nišu. Kako tokom prazničnih dana narodna kuhinja neće raditi, korisnici njih oko 900 dobit će pakete hrane sa 25 kg brašna, 5 kg džuveča i kg testenine. Narodna kuhinja radi svakim radnim danom i izuzevu dane državnog praznika, a to je 1. i 2. januar i 7. januar i tim povodom je upravo i ova podela pojačanog obroka. Inače je ovih dana završena i akcija podele porodičnih paketa hrane i higijene za 500 najugruženijih sugrađana u seoskom području. U Crvenom krstu dodaju da je preko akcije solidarnosti u poznatom trgovinskom lancu u okviru koje su tokom prethodne tri nedelje građani kupovali namirnice za socijalno ugrožene obezbeđeno još 29 paketa hrane.